Bravo, bravo, Vuci, Vuci, ajmo! Bravo, bravo! A daj mu! Bravo! To, Vuci! Ajmo! Ovo je sreća, treba da da... Ako bolje da šutu. O, ko je to da? Ha? Šta to? A bolje da je šutu, kome da da? Pa bio je sam, ja ti da. Ajmo, ajmo! Pozdravi, pozdravi po ovde! Sreća sam tako bio, pa... Ovo je ti bio tu, ovo je. Ovo je. Tu ispod jako je to. Ako daš još jedan, to će biti po pet. Bravo! Gotovo je završio emisiju sa futbolom. Da čim je otvorio kafaru, to je gotovo. Mike odmah, bravo, prođi, bravo.